A, Kvatova s kamerom. Kako kakav meč? Ovo je meč je ludnica. Pa vidim ono se udaljao, ja kao da priđem da je zavodio ono se zavodio. Mara, sve je to njegov. Ajmo. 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 Oh, yeah. What? Čovječe, jevo... O, ne mogu ih umorila. Hajde, hajde. Pa spusti taj zjar! Hajde! Ujevo te! Ovo je bilo baš ono. Dost. Snimaj. To, Aco. Čempar je iskulirao sve, bre. Bravo, Tanja. Totalno. Mora da se priključite ovamo. Ne znam. Šta će ti Benny Benassi kad imamo Tanju? Tanja! Nemoj, Kosta! Gle, gle! To, ko je? Bravo, bravo, bravo! Robot se, robot staje! Kakav si robot, čoveče! Znači... Gle, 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 gle! Čovjek je robot, je. Znači, kad budu birali sljedećeg datu u Star Treku, mora da se prijavi, bre. E, ja ću player 2. Igraćeš oba playera, a? Dosta je bilo ovoga. Bravo. Ima. Tanja, odigrala si ek. Ali nisam snimio sve. Gde je Kost? Kole? Brate, moraš ti da igraš ono da... Ja da igram. Nam pokažeš tvoje umetničko... Bravo. U meći. Ajde, možete, daj, stani igra. On igra s tobom, znaš. Ko? Ja pozit devi, Rena. Hajde, ajde. Pa Kosta, Kosti ti. Pa da džuska te je. Ne, on će sad s Irenom, gledaj. Irena, pocepaj ga. Hoćeš, središ.
A bre, bolja si je. Znači, bolje džuskaš. Reaktor je. Le, sad, ajde. Kolo, le, beri pesmu, ono. Znači, neće biti ništa od ovog videa. Ajde, Kole, biraj. Pa biraj, Kole, nisi odabrao. To. Iz. Ajde. Jer ovo ono, ako je ovo ono, ubiću se, ne znam. Mislim da jesam, ne znam. Pa jebote, ne znam. Nije, ajde. Ozi što ne probaš. Dobre, malo je ovo. E, ozi treba da ga odirim i se kaži. E, da. Yeah, zlobno se nasmeja, znači ja, mnogo si zlobna, a nije, pa dobro je jasno, ali on, da, evo, ubitačna kombinacija. Ček, moram da prođem ovde. Da bi snimio tebe prvo kako jedeš. Mnogo si slatka kad jedeš, znaš. Pa gde si, evo? Ej, onda Kosta. Sanjice, moraš mahni za televiziju. Ej, Renče. Partner za igru te čeka. Nije, ali... Ma nije, bre, sve okej. Okay. Hajde, sad zajedno igrati. Bravo. Ona je tek na medium, a mislim, u suštini pesma je dosadna. Ne spavam. Da si imaš dosadan stil. Što je takav nerčik, ribo? Evo, brate, pac. Aca pac. Stanica. Stanica. E, dobro je. Dobro je. Biće nešto